Meni se oduvek dopadao taj starogrčki sistem obrazovanja koji su oni zavili paideja, koje je zapravo potrojstvo, znaš, muzikos, gimnastikos, književnost. I imali su taj princip, fizika je važna za jako telo, šta je jako telo bez pameti i bez duha omekšano kulturom. S druge strane, šta je duh omekšan kulturom i pamet bez ozbiljne snage. Tako da, šta su omekšani duh i snaga bez pameti koja bi to mogla da iskoristi na ispravan način. I nekako da to bude uvek pun krug.